Konačno je pao dugo očekivani sneg i obradovao naročito nas koji smo vezani za poljoprivredu. Međutim, kakve posledice u biljnoj proizvodnji možemo očekivati kada je temperatura vazduha sredinom januara prelazila 10. podeljak? Veliko je pitanje za struku i nauku. Toplo vreme u doba zimskog mirovanja pogodovalo je razvoju pojedinih patogena, naročito kod useva, zasejanih nedovoljno zaštićenim semenom. Ukoliko se prouzrokovači bolesti pojave u jačoj meri, neće biti pošteđena ni pšenica zasejana deklarisanim semenom, ali će manifestacija oboljenja biti daleko blaža. S obzirom na to da je hlebno žito zasejano u različitim rokovima setve, razlikuju se i fenofaze razvoja, međutim, neobično toplo vreme, sred ovih padavina koje su obradovale poljoprivrednike, iniciralo je nicanje i razvoj pšenice iz kasnih rokova, tako da su se polja pre snega zazelenela. Većina parcela je u fazi bokorenja. Čak i ove koje su zasijene tamo do polovine novembra meseca su već započele bokorenje. I tu ne možemo, tu ne bih ja mogao da stavim nikakvu primetbu, jer proizvođači nisu ni počeli da seju suviše rano, kao nekih ranijih godina. Uglavnom je sve to počelo oko 10. 15. oktobra zbog pretnji koje su izneli predstavnici zaštite bilja oko napada lisnih vašiju i oko napada cikada, znači štetočina kojima je jako pogodovalo to toplo vreme. I tada se malo pomerila. Međutim, sve što je zasejano tada, od 10. oktobra, je u fazi intenzivnog bokorenja. I mi sad imamo useve koji imaju 4-5 bočnih izdanaka, što je preterano. Znači, ti će biti, svakako morati da se tretiraju regulatorima rasta, jer će doći sigurno rano, do ranog poleganja. A što se tiče ovih kasnijih setvi, znači sad je u najoptimalnijoj fazi ono što je zasijeno između 10. i 5. oko 10. novembra. Znači, to je sad početak bokorenja i tu bi sad bilo dobro da je bilo došlo do prekida vegetacije u toj fazi pre zimi. Ono što je sejeno tokom do kraja novembra i tokom decembra, tu je između jednog i tri lista. Čak je u fazi klijanja je i pšenica koja je sejana pred novu godinu. Znači, mi smo otkopavali i počelo je da klija. Znači, ona će sigurno isto proći taj period jerovizacije, ali kako će biti sad u nastavku, to ne možemo prevediti. Međutim, sasvim izvesno, što potvrđuju rezultati višegodišnjih ogleda, da pšenica koja je posejana kasnije, van optimalnog agrotehničkog roka, ne može dati vrhunske prinose. Međutim, na visinu prinosa uticaće, osim vremena setve, meteorološki uslovi, ali i primenjena agrotehnika, naročito mineralna đubriva. Već sada se naravno može videti da se na pojedinim parcelama gde nije primenjeno osnovno đubrenje ove godine, pred pšenicu, a verovatno nije ni dato ni za soju ili eventualno predusev koliko treba, znači suncokret, da već pšenica gubi neki ritam i gubi boju, zelenu, intenzivno zelenu boju, i to je siguran znak da tu je došlo do poremećaja u ishrani biljaka. Šta sada uraditi, a ne pogrešiti, veliko je pitanje za struku i praksu. Za prihranjivanje je rano i na neki način rizično. Znači, zbog toga što za fosfor i kalijum je kasno, a ako se da azot, znači azot može samo doprineti tom gubitku imuniteta biljaka i može pojačati vegetativni porast, što nije sigurno nije u interesu boljih prinosa. A sam azot, znači, biljka neće usvajati ako temperature ne budu preko 5 stepeni, znači srednje dnevne preko 5 stepeni. Već imamo neke uzorke, neke analize zemljišta sa terena koji ukazuju veliku razliku između pojedinih lokaliteta u pogledu sadržaja lako pristupačnog azota u površinskom sloju. Znači, on je sada prvi na redu da se troši, znači kod useva. Znači, velike razlike. U mnogim lokalitetima, bez obzira na predusev, azot je pomeren ili je usvojen od strane biljaka, jer su to odrasle biljke pa su potrošile, ili je pomeren u dublje slojeve. Tako da je potreba za prihranom u stvari
već tu prisutna. Ali mi ne možemo dati preporuku i odobriti sad da se prihranjuje masovno, zato što to sa s druge strane može dovede do toga da sa nekim većim količinama padavina taj azot bude ispran u dublje slojeve i da dođe do gubitka toga azota. Tako da mislim da jednostavno u ovom slučaju bi mi morali, odnosno proizvođači, da se strpe neko vreme, osim onih koji nisu jesenas apsolutno ništa dali u svima. Znači, ni azot, ni fosfor, ni kalijum. Znači, podvlačim da fosfor i kalijum nema nikakvog smisla sad davati, ali ako se koristi urea, što bi bilo na neki način prihvatljivo, urea se neće transformisati do tih pristupačnih oblika. Azot će ostati u zemljištu i on će se vezati za te čestice zemljišta i tu će ostati, ali se ona urea neće biti transformisana dok temperature ne porastu. Tako da tu opasnosti od ispiranja azota nema što se tiče toga. Ali evo, ja sad mogu da kažem samo to, da je za ureju jedina opcija, znači da se ona može iskoristiti u nekoj dozi. Koliko je to, to sad ja ne bih mogao da kažem, zato što mislim da je negde tako, šta ja znam, negde 40-50 kg azota, čistog azota, nije previše. Ali je problem u tome što centralno područje Srbije, koje inače kuburi sa pH, sa kiselošću zemljišta, za takvu vrstu zemljišta urea nije. Znači, on nije, azot je, izvor je kan ili an. U Mačvi ima dosta tako je, tako da tu, i u Mačvi naravno, tu gde je ta kiselost veća, tu bi mora se sačekati da tamo pred početak vegetacije, a to znači druga polovina februara, onda bi se eventualno moglo nešto raditi. Ali naravno, ispitivanje zemljišta savjetujemo svima. Ekipa Agromozaika u protekloj nedelji obišla je turijski atar. Tamo gde se poštuju principi dobre poljoprivredne prakse, hlebno žito je u dobroj kondiciji i ne gladuje. Sneg bi svakako dobro došao, a straha nema ni od pada temperature, osim nekog velikog minusa, što se ne očekuje. To ima 150 kila po jutru MPK i 50 kila ureje. Postavlja se pitanje da li je to dovoljno ili nije. Ako bi me to pitali, u skladu sa onim preporukama i sa svemu, pa ja bih, kako vam rekao, jeste i nije. Pšenici možda i nije baš dovoljno, ali džepu jeste. Sad to kad malo pomirimo, to je sad ovo. Nemamo mi tu nekog izbora, hoće da radimo ili nećemo da radimo. Najskuplje je kad sve to radimo, znači radimo pripremu, razbacamo đubre, veš tak, ili 100 kila manje ili 100 kila više u zavisnosti od formulacije. Ali smo nanjivi sa dva traktora, dva čoveka minimalno, sa svom opremom koja to radi. I sad bacio si manje i sad na kraju imaš manji prinos. I sve si radio i vršiš i sve. Pa mnogo je lepše kad to sve radiš onako kako Bog zapoveda i na kraju skidaš i ako godina bude malo naklonjena, ne bude leda i tako dalje, bude malo padavina i dobije se neki prinos koji je solidan, koji može to sve da pokrije i da ostane, hvala Bogu, radimo svi da bi nešto ostalo. Evo, svedoci smo klimatskih promjena, meteorolozi kažu da možda i nisu, ali očito se nešto dešava. Međutim, sa dobrom poljoprivrednom praksom možemo mi da proizvodimo i u klimatskim promjenama. Mi smo skloni malo da se ponašamo kabadahijski, a ne zato što hoćemo, nego jednostavno neće da razmišljamo. Uzorujemo lepo grudve, sad će to za sunce da ispeče te grudve, sirak će sad. Nema, gdje je vlaga? Ode vlaga. Kad će druga? Pa ne znamo, hoće li, nema snega. Hoće li biti? Pa ne znamo. Očekujemo ga, vreme mu je. Neće biti u avgustu sneg. Biće kad mu je vreme, ako ga bude. Znači, moramo sa vlagom ekonomiju, moramo vlagu čuvati. Svaka operacija mora da bude tako koncepirana, sa takvom mašinom urađena, da posle tog prohoda da zemlja bude složena, sabijena, da imamo što manje gubitaka vlage.
onda imamo uslov da nešto tu proizvodimo. Da li ćemo moći i nadalje da proizvodimo kukuruz ili nećemo, bez sistema za zalivanje, ne znam, ali ćemo moći, prećemo na uljanu repicu, prećemo na suncukret, ovde je suncukret se u nekom vremenu sejo pre soje, kad je došla soja, suncukret se nekako zapustio, i nismo morali da sejemo suncukret. Da li sad se počinje, prošle godine ga je bilo ovde? Uglavnom, snaći ćemo se. Pa mora da se snađemo. Da. I čekamo sneg. S Božjom pomoći.